nas posetili u ovolikom obimu i ja vas samo molim, mada sve radimo sa manevarskom municijom i bezbednim sredstvima, da obratite pažnju na vaše kretanje. Ostanite na vašim mestima dokle god helikopterska jedinica ne bude završila svoj let i nemojte prilaziti, nemojte da silazite dalje od tih tribina. Dužan sam samo da vas obavestim kako će da teče današnji scenarij. Vidite vozilo, belo vozilo Mitsubishi, gde se nalaze tri lica koji će da simuliraju kvar na vozilu. Sačekat će na putu kolonu vozila takozvani eskort koji se kreće iz zatvora u Sremskoj Mitrovici. Pripadnici žandarmerije kao i uvek pružaju podršku prilikom transporta sumnjivih lica, to jest pritvorenih lica određenim organima Srbije. Tako će i ovoga puta uraditi to isto sa kolegama iz kazneno-popravne ustanove Sremskoj Mitrovici. Kada konvoj priđe dovoljno blizu, otprilike na negde 30 metara od belog vozila, počeće pucnjava. Napadači otvaraju vatru na eskort, eskort uzvraća, obezbeđuje lice, prebacuje ga u takozvanu maricu koja nije oštećena i udaljuje se sa jednim vozilom žandarmerije u bezbednom pravcu. Nakon obaveštavanja dežurnog centra o napadu, pripadnici žandarmerije se organizuju na osnovu odobrenja ministra i naređenja komandanta žandarmerije i dolaze na lice mesta. Teroristi se udaljuju u objekat koji je ispred vas, improvizovani objekat, i tu ostaju do kraja vežbe. Stiže u pomoć prvo snajperski parovi žandarmerije sa jedne i s druge strane objekta, sa crnim Land Rover vozilima, a nakon toga i borbeno oklopno vozilo Lazar 3, najnoviji produkt naše vojne industrije. Kada se lica nađu u blokadi u objektu, trebalo bi po pravilima službe da dođe tim za pregovore i da pokuša na pregovarački način dođe do kompromisa da se lica predaju. Taj deo ćemo izostaviti i nastavljamo sa, kao da se nisu oni predali, pregovori su propali i dolazi helikopterska jedinica sa specijalističkom jedinicom žandarmerije koja će pomoću tehnike fast drop spuštanjem niz konopce odraditi ostatak vežbe. Prilaze u objektu i rešavaju talačku situaciju, ako ima talac, u ovoj situaciji nema. Znači, hapse lica i u bezbednom pravcu ih odvoze. Molim vas, nakon vežbe nemojte se udaljavati, zato što smo spremili za vas bogat program, imate tamo zipline u šumi, da pogledate naše naoružanje, opremu i vozila. Hvala.